Kočović priča počela je davne 1995. godine. Akademija Kočović, znači te davne godine, zajedno sa svojim sinom Markom i ćerkom Violetom, a uz pomoć i današnje snahe koja je tada bila devojka moga sina, mi smo zajednički u Pioniru, gde je bilo karate centar, jedan od najboljih u ovom delu Evrope, u kome su vežbali veliki šampioni velike Jugoslavije, gde sam imao preko 20 reprezentativaca u svom klubu, a onda su moja deca rešila da pored karate u toj sali i u tom objektu krenu sa nekom vrstom aerobika. I malo po malo, evo, posle 18 godina mi smo došli, to jest moja deca, ja sam iz ove priče izašao. Eto, ja sam samo kao roditelj njihova podloga za sve što im naiđe kao problem da zajednički rešavamo, jer iskustvo je značajno u životu, a s obzirom na moje godine ja tog iskustva imam i u sportu i u životu. Danas Sportska akademija Kočović broji preko 2.500 aktivnih korisnika koji treniraju oko 25 različitih programa. Sve znamo i sve razumemo. I stres, i napetost, i nemir, i gužvu u saobraćaju, i posao, i nedostatak vremena. Zato smo tu. Zato ste tu. Da nam zajedno bude lepše. Na današnji dan mogu da kažem da su uspeli i da su već, imaju 4 objekta, nažalost u zakupu, volio da su to u vlasništvu, ali je to u zakupu državnih, od države. I vidite, od jedne ruine ovde u Zemunu, u kojoj niko nije ušao 10 godina, napravili smo nešto što je ponos i Zemuna i grada Beograda. Ja moram da kažem da sam imao veliku podršku opštine Zemun. Naša vizija su ljudi koji umeju da se suoče sa životom, ljudi koji razumeju sebe i svoje telo i ljudi koji umeju da se smeju. Još vam mogu reći ono što je moja velika radost, da će ovde uskoro u ovoj sali preko puta vežbati deca sa posebnim potrebama. Moj sin je odlučio da to njima da besplatno, jer treba pomoći i to će biti jedna velika, velika stvar. I bio sam ponosan na njega kad je rekao: tata, neka oni samo dođu, u prepodnevnim časovima mogu to da koriste kao fizičko vaspitanje, jer tu u blizini je škola za decu sa posebnim potrebama i mi ćemo tokom sledeće nedelje potpisati ugovor s njima i to će za njih biti apsolutno besplatno. Misija naše Akademije Kočović je da inspirišemo i podstičemo, da što više ljudi dobije priliku da upozna sopstveno telo i da sklopi savezništvo sa njim, da budemo sredstvo za savladavanje najvećeg beogradskog neprijatelja – stresa. Da svaku osobu koja misli da nije za fitness prigrlimo i pokažemo joj da nema razloga da sputava sebe. Zato što svako, baš svako zaslužuje da živi u skladu sa sopstvenim telom i zdravljem. Jer je zdravo telo dom zdravih i bistrih misli, a zdrave i bistre misli su put ka kvalitetnijem i srećnijem životu. Vidite, ovde je uloženo mnogo truda. Ja mogu da zahvalim samo svojim prijateljima koji su pomogli da se ovaj objekat dovede u ovakvo stanje. I mislim da građani koji dolaze ovde su zadovoljni sa onim što ovde imaju na raspolaganju da bi svoje zdravlje očuvali i da bi ga zadržali na nekom nivou koje oni žele.